gospodine potpredsedniče, gospođo Brnabić, dame i gospodo narodni poslanici, ovo jeste rasprava o pojedinostima, ali očigledno da je ona opterećena činjenicom da tokom rasprave u načelu gospođo Brnabić nismo dobili odgovore na pitanja koje presudno utiču na naše odlučivanje po ovom zakonu koji ste ovde uspeli da nam pošaljete u Skupštinu. Kažem, uspeli zbog načina na koji je to urađeno, jer je zaista bilo potrebno uložiti veliki napor, pa poslati ovaj zakon u Skupštinu, a zanemariti činjenicu da on dolazi u okolnostima u kojima su sve aktivnosti Elektroprivrede Srbije žestoko kompromitovane. Mi smo ovde razgovarali sa ministrom financija, sa ministrom energetike. Ministar financija je odćutao kritiku, ministar energetike je manje ili više zaobišao. Ono što je suština, ključno pitanje nije kamata stopa 0,8% i opravdanost tog projekta. Jer ako ne uzimamo taj kredit, onda je jasno da mi od EPS-a tražimo da se on sam finansira. A ako tražimo od EPS-a se sam finansira, onda ne možemo da tražimo s druge strane od EPS-a da posluje mimo tržišta. A ako uspostavimo tržišne cene koje su preduslov slobodnog funkcionisanja EPS-a, onda tu cenu neće moći društvo da plati. Dakle, ovo je jedini način rešavanja nekih sistemskih problema i naravno da treba podržati ovaj zakon ukoliko govorimo o problemima sa kojima se suočavaju recimo građani u Obrenovcu, okolini Obrenovca, jer je ovo rešavanje ozbiljnih ekoloških problema. Ne znam ko bi živeo u takvim okolnostima i čiji bi to izbor bio. Ti ljudi su taoci, činjenice da se EPS nije razvijao u skladu sa svojim obavezama. Dakle, zanemario jedan segment svog delovanja. Ali šta ćemo sad da radimo sa onim što je karakteristika Elektroprivrede u ovom trenutku? Ovde su postavili pitanje ko je odgovoran za tako katastrofalne rezultate, postoje rezultate ove godine. Naravno da to nije pitanje meteorologije i činjenice da je Dunav bio zaleđen 10 dana. To je pre svega posledica Javašnika koji tamo predugo vlada. Da nešto nevolja govori činjenica da je smenjen direktor EPS-a. Da nemate rješenje, odgovor na probleme, govori činjenica da EPS još uvek uvede stanje. Sve to košta, koliko? Gotovo 40% promašenog rasta BDP-a od 1,8, a mi smo na 1 u kvartalu, tako? A znači, zemlja je stegla kaiš, družno se žrtvuje, zbog nefunkcionisanja EPS-a mi ne ostvarujemo one rezultate koje smo sami sebi postavili kao ciljeve. Dakle, pomozite nam, ako treba da glasamo za ovaj zakon, zbog ljudi u Obrenovcu, dajte nam neku garanciju da ćete biti sposobni da rešite one probleme koji su već sada nepodnošljivi. EPS nema adekvatan menadžment. Postoji zakon koji vrlo precizno definiše način na koji se dolazi do menadžmenta. Taj zakon se ne primenjuje. EPS je u VD stanju. Unutrašnja organizacija EPS-a koja je važila godinama je napuštena. Nova koja je uspostavljena nije održiva. Divizije konsultanata su prošle, za sobom su ostavile haos. Jer između ostalog ovo što sad imamo pred sobom je posljedica činjenice da se previše eksperimentisalo sa Elektroprivredom Srbije. Proizvodna pravila su obavezivala Elektroprivredu Srbije da u svakom trenutku ima u Kolubari 30 miliona tona otkrivke, otkrivenog uglja, spremnog za eksploataciju. Donja granica je bila od uvek 20. Sada smo ispod 2. To ne može se rešiti preko noći. Dakle, recite, kad dođemo ovde, EPS-u je potreban ovaj kredit. Zato što je jedini drugi način da se dođe do sredstava. Dizanje cene struje, pa ćemo tako demagozima svake vrste populistima zapušiti usta, ali dajte onda s druge strane garanciju da će ljudi koji dobijaju tu vrstu podrške od nas biti sposobni da vode taj EPS onako kako on treba da se vodi. Znači, to je ono što je ključni problem ove rasprave. Naravno, ima tu amandmana, možemo o njima da razgovaramo, ali su ministri izbjegli da odgovore na ključno pitanje u raspravi o načelu. Šta ćemo sa ovakvom organizovanom Elektroprivredom Srbije? Januar je izgovor. I vi to vrlo dobro znate, s tim što kada to kaže Vučić, onda je to opravdana kritika, kada govorimo mi, onda je to opozicijno spletkarenje. Nije tačno. Svi smo manje ili više bili vlast ovoj zemlji. I svako je činio ono što je mogao kako bi Elektroprivreda funkcionisala, to mora da funkcioniš. I neprihvatljivo je da u 2017. godini imamo javašluk koji nije bio karakterističan za period od 2000. godine pa do 2012. kada je došlo do tih promjena. Nešto drugo nije funkcionisalo, ali je Kolubara funkcionisala, TENT je funkcionisao. Danas mi nemamo takvo stanje i to mora biti otklonjeno, rešeno. Ako to nije tema za vas, a ne znam koliko ste tako nešto upućeni, naravno da je to mnogo više odgovornost ministra energetike. Ali dajte neku garanciju, recite šta će se desiti sa Elektroprivredom Srbije.
Pa onda možemo da razgovaramo normalno o ovom zakonu. Onako kako treba da se razgovara kad govorimo o EPS-u. Ali ovako, da ostavimo po strani ono što je toliko očigledno, a to je da je torpedovan rast bruto društvenog proizvoda, da je za to isključiva odgovornost u pogrešnom upravljanju EPS-om prethodnih 5 godina. U činjenici da nisu izvršeni pripremni radovi, da nisu sanirana klizišta na vreme, da nisu iseljena naselja, da nisu promenjeni rečni tokovi. Sve je to rezultiralo činjenicom da danas imamo 2 miliona otkrivenog uglja u koji ne mogu da uđu ti sistemi koji su projektovani za mnogo veće površine od onih sa kojima danas moraju da manipulišu. To su sve velike probleme. I u redu, ako treba da podržimo, onda kažemo šta podržavamo. Podržavamo jedan dobar kredit sa dobrom kamatnom stopom. Nemačka razvojna banka je kredibilna institucija, ali s ove druge strane mora postojati kredibilitet. Njega sada nema. Okrećemo glavu u stranu pred činjenicom da EPS uvede stanju, nema argumentacije zašto je to tako. To je arterija razvoja ove zemlje. Da postoje problemi, o njima se čak i ne govori nakon kako treba se govori. Nije ovo 2014. i poplava. Nešto drugo se desilo. Nije projektovano, nije planirano nakon kako treba da se projektuje i planira. Drugim poslovima se EPS bavio. Lanac upravljanja je napušten koji je bio tradicionalno uspostavljen neki novi koji je umeđu vremenu ostavljen negde u fioci sa konsultantima koji su napustili elektroprivredu Srbije. Odgovornost za to mora da postoji. Pa se onda kaže, mi smo pokušali, nismo uspjeli, potrebna je sada podrška za nešto što moramo da uradimo, garancija je da će ovog puta biti drugačije i ovo što preduzimamo kao mere. Bez toga, žao mi je, ali ne možemo da pružimo podršku zakonu. Ne zato što smatram da treba ostaviti Obrenovac i ljude tamo da se guše u pepelu. Jer nikome ne bi želeo da živi u takvim životnim okolnostima. Ali nema garancije da će ovo što mi sada treba da podržimo biti realizovano u tako postavljenom i organizovanom EPS-u. Gospodine Martinović, nema potrebe za, što se mene lično tiče, nema potrebe za ovolikom pričom. Znate kako se to rešava? Ovde se pojavi ministar energetike i kaže tačno, imamo te probleme, oni će biti rešeni u tim rokovima na ovakav način. A ako se neko popeo ministrima energetike od Naumova preko Popovića, Škundrića, vaše potpredsednice vlade Zorane Mihajlović pa do Saše Antića, to smo mi na glavu. Na glavu smo im se popeli mnogo više zbog NIS-a, manje zbog Elektroprivrede Srbije. Tačno je da je uvek partijski ključ bio presudan za Elektroprivredu Srbije, osim, i tu ste pogrešili, u periodu od 2001. do 2004. godine. Ja sam uvek spreman da stanem iza rada Slobodana Gerića u Kolubari, gospodina Buhe u Tentu, Gerića, direktora Elektroprivrede Srbije. Niko iz njih nije bio iz moje stranke kada su imenovane te funkcije, imenovane su na transparentan način i okej, su radili svoj posao. Mi imamo poseban senzibilitet interesovanja za Elektroprivredu Srbije i energetiku zato što smo od uvek govorili da zbog slabosti na tom planu naša zemlja otvara prevelik prostor za politički uticaj Rusije u Srbiji. Sada su prepune novine naslova o zloupotrebi termalnih izvora, zloupotrebi bušotina koje se nalaze u Srbiji, kriminalu koji je obeležio mandat doskorašnjeg direktora Naftne industrije Srbije. Na sve to smo ukazivali 2008. godine, kada smo uz Ligu bili jedini koji su ovde kritikovali sporazum koji je napravljen, svi drugi su ga podržali. Ajde sad, ne mislim nikome da držim lekcije 9 godina nakon toga, ali da kažemo ovako, tražimo podršku za ovaj kredit, to je potreba ljudi koji žive u Obrenovcu, nema drugog načina da se finansira taj projekat ili da bude ovako kao što je bilo do sada, pa da osudimo na kancer sve one koji tamo žive. Hvala, gospodine Ivanović. Ili da rešavamo, dajte mi još 30 sekundi i neće se više javljati, ili da taj problem rešavamo, ili kredit, ili poskupljenje struje, niko nije za poskupljenje struje, onda kredit pod povoljnim uslovima, a ono što vidimo kao problem, bit će rešeno na jasan način, u kojim rokovima i ko će to rešiti. Hvala. Tako se vodi ozbiljna rasprava. Sve drugo je obaranje ruke kojeg je prepun naš parlamentarni život bez previše smisla.